Imate štampač kod kuće, kada vam je najpotrebniji, on se pokvari. Kada je kvar hardverski, popravka je neisplativa. Nekada je problem softverski, tada je popravka jednostavnija, ali trebate puno strpljenja. Moj štampač HP F4180 odjednom je izbacio grešku. Greška nije bila softverska, već mehanička. Kada upalim štampač, on blokira cartridge, a na samom ekranu štampača pokazuje erorr i sve tri lampice svetle. Prvo što sam primetio jeste da kada se otvore vrata da bi sam izvadio cartridge, nisu stali na sredini, već su se blokirali u samom ćošku. Pokušao sam napuniti cartridge, dobro sve obrisao, ali problem je i dalje bio isti. Zatim sam resetovao cartridge da bi na računaru pokazivali da su puni. Kako restartovati inject cartridge posle punjenja, pogledajte video o tome na mom kanalu. I to sam uradio, ali i dalje problem je bio isti. Probao sam da restartujem štampač držeći dugme za paljenje i pritisnutim dugmetom X, ali bezuspešno. Ništa nije bilo zaglavljeno. Mehanizam je dobro radio. Nisu bili nikakvi tragovi od cepanja papira. Nikada se nije desilo da je pocepao papir. Odlučio sam da otvorim štampač da vidim zašto i kako funkcioniše kočnica koja blokira cartridge. Pogledajte video do kraja i vidite kako jednostavan kvar koji vas može iznervirati jer vam štampač ne radi kada vam je najpotrebniji, a rešenje je vrlo jednostavno i naravno možete to sami popraviti. Već sam pomislio da ću morati štampač da donosim u servis. Na internetu nisam mogao da nađem rešenje za ovaj problem. Problem je bio vrlo prost. Kada bi nosio u servis, sigurno bi dosta platio. Veoma sam srećan što sam uspeo rešiti ovaj problem. Pokazat ću vam šta je zapravo bio problem. Skinuo sam masku da vidim kako se ponaša štampač. Pogledajte kako je zaglavio i ovom položaju više nije mogao da se pomera. Primetio sam dosta farbe na sunđeru. Ovaj deo skida višak farbe sa samog cartridge-a. To sam očistio i obrisao koliko sam mogao. Ali problem je i dalje bio isti. Cartridge je bio blokiran i dalje nije funkcionisalo ništa. Kako sam brisao prašinu sa kablova i plastike, odjednom mi je svanulo. Prebriši ovu plastiku. Na ovoj plastici nije bila samo prašina, već i malo crne farbe. Jednom sam obrisao sa vlažnom krpom, a onda sa suvom. Pokrenuo štampač i čuo kako senzor koji prolazi po ovoj plastici počeo je da zuji. Na ekranu više ne prikazuje erorr, što znači da je kvar otklonjen. Probat ću da štampam test stranu, tako što držim dugme X i pritisnem zelenu dugme. I to je to, otklonio sam problem, moj štampač je opet počeo da radi kao kad sam ga kupio novu. Problem je bio u senzoru. Senzor nije prepoznavao mesto gdje se nalazi i štampač nije funkcionisao kako treba. Vraćam poklopac nazad. I probat ću ponovo da štampam preko skenera. Ako imate i vi problem sa štampačem, a imate malo znanja, veštine, strpljenja, upornosti i volje da popravljate sami, ja vas u tome ohrabrujem. Popravljajte kućne stvari sami u svojoj kući. Srećno sa popravkom i svako dobro.